Nova godina. U ovom periodu januara, dok se odmaraju od prazničnih slavlja, naši drugari vole da se prisećaju svega što su radili tokom prethodne godine. Pa gde ste, drugari? Danas snimamo naš cimeri vlog. Gledamo scene iz prošlogodišnjih epizoda, tako da nastavite da gledate ako želite da čujete šta se sve izdešavalo iza scene. Krećemo prvo sa ovom scenom iz epizode 26. Ali ono što tada nisam znao jeste da mi je za petama bila banda pirata. Da, banda pirata. Krenuli su da mi jure i ja sam brže bolje bežao, ali su me ipak na kraju sustigli. Sve mislim koliko biste se smejali da je vas jurila banda ljutih pirata. Čekaj, zar nisi ti to samo izmislio kako bi se izvukao iz domaćeg? Pa istina je da to nije bio razlog zašto nisam uradio domaći, ali to se stvarno desilo. Vidite ovo. Kako romantično. Kad smo kod romantike, da li se sećate Pipijevog dejta za dan zaljubljenih? Ne moramo baš. I ono što je najvažnije, nemoj da zaboraviš da se zabaviš. Često u situacijama kada previše razmišljamo i... Sećam se da si danima unapred planirao šta ćeš da obučeš. A kad ju je odveo u Ćuri park, bio je zeleniji od zelene jabuke. Bio sam nervozan za prvi dejt. I ona me je zezala narednih mesec dana. Ja sam bar bio prisutan na svom dejtu. Nisam samo gledao u telefon. Joj, baš sam bio opsednut, zar ne? Dan pre toga smo zajedno gledali film, a posle nisi znao ni da mi kažeš kako se zove. Sećam se da kad smo otišli na sladoled, toliko dugo ti je trebalo da ga pojedeš da se samo istopio skroz. Da, baš je bilo loše. Ali niste morali mamu baš da mi zovete. Morali smo da informišemo ženu. Sve iz najbolje namere. Hej, sad sam se setio što možemo da uradimo za kraj. Video sam ovo kod nekog. Najčešće pretraživana pitanja za Pipija. Da! Da vidimo. Kaže, kada će Pipi da spremi sobu? Jao, to me definitivno Gudi pita svaki dan. I dalje čekamo odgovor. A da vidimo sledeće pitanje. Kada će Pipi početi da uči? Ma šta je bre ovo? Kakva su ovo pitanja? Sve neki detektivi. To bi bilo to od našeg novog vloga. Pišite nam dole u komentarima na šta sledeće želite da reagujemo. Tako je, i ne zaboravite da lajkujete ovaj video i zapratite naš kanal. Vidimo se sledeći put. Ćao! Mislim da su naši drugari to odlično rekli. Pišite nam u komentarima svoje predloge ili pitanja koja imate za njih. A u međuvremenu pogledajte i naše ostale avanture na YouTubeu i zapratite nas na Facebooku, Instagramu i TikToku. Vidimo se!